Voditelj Ivan Ivanović na kraju poslednje epizode svoje autorske emisije Večer sa Ivanom Ivanovićem oprostio se od gitariste Nebojše Nedeljkovića Ćele. Vest o smrti muzičara Nebojše Nedeljkovića Ćele potresla je domaću javnost. On je kao gitarista benda Ane Štajduhar iz nedelje u nedelju pravio dobru atmosferu u emisiji Večer sa Ivanom Ivanovićem i uveseljavao gledaoce kraj malih ekrana. Tuga i bol Ivana Ivanovića neopisivi su, jer je sa Ćelom, kako su Nebojšu zvali prijatelji, njegovao dugogodišnje prijateljstvo. Izgubili smo dragog druga Ćelu, koji je u stotinama epizoda svirao gitaru i koga sam 500 i nešto puta poljubio u Ćelu kad sam ulazio u studio i to sam smatrao nekom srećom, počeo Ivanović i dodao. Mnogo mi je žao, ovo me je mnogo pogodilo. Možda smo svi zajedno mogli naših prijatelja malo bolje da čuvamo, što bismo i uradili da vreme može da se vrati. Hvala ti za svaki sekund koji si ovdje proveo, kao i za svaki ton koji si odsvirao. Zbogom mom dragom prijatelju Ćeli, rekao je voditelj.